Dobrodošli u čudesni digitalni cirkus. Moje ime je Kane, ja sam kolovođa i pokazat ću vam najbolje, najluđe, najčudnije zavrzlame ikad viđene. Jel tako, balonček? Tako je, Kane, jedva čekam da vidim šta si spremio danas. Pa da ne teče vreme, da se bacimo na šou. Kengovi zubovi, Kinger je tu. Ragata, Jaxi, Kofmoru. Danom za danom, za danom, za danom mi letimo. Ima sunce i mesec što ne znamo. Gdje? Kane, jel ti ovo NPC ili novi paćenik? Jer ako je novi lik, morat ćemo da ponavljamo uvodnu špicu. Ne radim to opet. Gle, izgleda da je novi čovjek ušao u ovaj svet. Kako da skinem ove naočale? Povuci, potegni, tako je nama uspelo. Šta se događa? Stavila sam neke čudne naočale i sad sam ovdje. Ko ste vi? Zakaj ih ne mogu skinuti? Pa gdje sam ja uopće? Hajde da smirimo doživljaj. Sve će biti okej, Novajlio. Svi smo ovo prošli. Samo moraš da se smiriš. Koji se k***c dešava? Šta? Ne, draga, ne smu takve trule reči ovde. Čudesni digitalni cirkus je mesto da uživaju sva godišta. Ti, drugar, si našla neverovatan svet čuda, gde se sve može desiti. Sem psovanja. Nje, kurva, pita, kurac, kurva, jeb mater, pere, si, kurva, kurac. Nje. O moj Bože. Kako da, znaš, izađem? Pa, nemoj se uspalit zbog toga, ali ne možemo baš... Ne možeš. Šta? Čuti, Jax, ali da, upravo je. Ovo ti je novi dom i novo telo. Novi dom? Kako misliš? A ne budite bezobrazni. Mi smo ovde godinama. Pretpostavljamo da je Kinger ovde bio najduže. Jel neko rekao nešto o svincu? Zato je kreten. Okej, sad razumijem. Ovo je san. I trebala bi da se zabavim samo do jutra. Jel? Kako ti kažeš, mala? Slomili su mi smehajuću masku. Kane, ćemo imamo avanturu za Novajliju ili šta? Želim dati našem novom članu provod kroz cirkus prvo. Idemo! Ovde nam je šator. Ovde ti je mesto boravka puno sa zabavnim aktivnostima. Ove aktivnosti mogu sadržati pušenje pafa, najktek i više. I ovde nam je polje. Udavi se u digitalnoj bari i se obesi na digitalno uže. Dan, noć, sve može proći. Toliko zabave zvaćeš u pomoć. A jel je to to? Naravno da ne. Ovo je bespuće. Mi ne kročimo u bespuće. Ne znam ni ja šta tamo ima. Mi ostanemo ovde, gde ja mogu da držim svojih 1000 očiju na vama. Zdravo, Kane, oplodi me. Bežmo odavde pre nego što se mesec napali. Čeka, šta je? Wow, metla je iza vrata. Ja ću, šefe. Što si ovakav? Čekaj, jel ono bio izlaz napolju? Jel se tamo izlazi? Kakav izlaz? Da izlaza ima, siguran sam da bi svi već izašli. Da, o čemu ti pričaš? Ja garantujem da nema magičnog izlaza. Verovatno prolaziš kroz digitalne fatamorgane i od tvog prelaska u digitalni svet. Ma sigurno sam vidjela. Fatamorgane, bre!
A da promenimo temu. Kako se zoveš? Kak se zovem? Zovem se... Bože, što se ne sjećam imena? Niko se ne sjeća svog imena u digitalnom cirkusu. Jedna stvar nad kojom nemam kontrolu su vaši mozgovi. A mogu ti pomoći da smisliš novo. Kako se zovem? Ma ne brini mi se ti. Tvoje novo ime može biti bilo šta. Tvoje ime ne smije sadržati seksualni sadržaj. Ako se sreće da se mijenja, nema pravo mijenjati imena što će biti. Da li ti odmah smete, jedino može se spaviti našto srpskoj. Ne potrebite da nam uputstvo. Ovo nema potrebne želim reakcijama na lepo. Savjetovate se sa lekarom i farmaceutom. Pa šta misliš? Ne zanima me, biraj bilo šta. Ćemo vidimo. Može li? Ne znam. Znam, odvratno, ide ponovo. A šta kažeš na pomni? Može. Mislim da... Bog te, u pravu si, Jax. Trebamo imati avanturu za našu novu članicu pomni. Rekoh to pre 5 minuta. Ti, voliš li avanture? Aktivnost? Maštu, opasnost, pol, partiju, smrt, bolest, frikom tortu? Ubiću te, dečko! Pa, ne znam baš. Zato što si nova ovde, bit će laka ukusna avantura. Da se navikneš ovom ambijentu. Bože dragi, radije bi crkla nego to. Ne brini se, Zubol, neće biti ništa ozbiljno, pa ne moraš da se mešaš. Današnja avantura je... Sakupi gligavce! Tako je! Ceo cirkus bit će pun gligavca i morate ih uhvatiti sve! A šta su? Dobro pitanje, Balonček. Oni su... I šta rade? I Oni- kako se... Gligavci, mala nestašna stvorenja koja kradu baš sve šta vide. Zašto ova stvorenja rade to? Kako ih zaustaviti? To je na vama da saznate. Sa srećom i zabavite se, zvezde moje! Šta je to sve značilo? Ma, to je jedna od Kenovih avanturica. One su nam kao neka zabava da, znaš, ne poludimo. Možda nisu svima. Ako nekome trebam, odjebi. O Bože, o ne, stoj! O, pomoć! Pomozite mi, molim vas! Ajoj, ubili su Zubol. Nego, hoćete vi nešto za has? A, ček, ajde da odamo po komfa. Mislim da bih htio da upozna pomni. Oj, da unište mi zamak! Hoćeš li sa nama po kofma? Ne, ne baš. Mislim da je Kofma poludio. Zadnji put kad smo se čuli, stalno je brbljao o nekom izlazu. Kao čipovni. Možda se i ti poludila. Ali, čekaj, zar ne bi to značilo da izlaz možda čak postoji? Možda bi značilo da si malo ranije popizdela. Pa, ja bi ga rado pitala. Ako je ovo stvarno, što nije? Zato što je ovo samo san. Ona još uvijek misli da sanja. Što me tako gledaš? Ja sam za bilo šta. To god ljudi ispadnu budale. Au! Okej, ovi mali mi idu na živce. Ti, ja i Pomni ćemo otići po Kofma, a onda će pičkica i kreten rešiti Zubul situaciju. Stvarno misliš da je dobra ideja da oni budu zajedno? Ma naravno, oni su najsposobniji i mentalno stabilni likovi u cirkusu. Ajmo, dame, da isterorišemo klovna. Smiješna maska mi je opet polomljena. O, Gaggle, prepala si me. Pa, ovdje svi živimo. Ili ti spavamo noću. Mislim, ni ne moramo da spavamo, ali je lepo da se odmoriš od svega i imaš neku rutinu, znaš. I bit će jedna za... vidi, već si je dobila. Samo, još uvijek ne razumijem. O avanturama, zašto uopće sudjelovati u njima? Zašto ne pokušati način da, ne znam, izađemo? Pa, tražimo kada se prvo pojavimo, ali nakon nekog vremena shvatiš da nema izlaza i da konstantno tražiš nešto što ne postoji i to je malo glupo. I onda kreneš da se pitaš šta je poenta svega i zaboraviš ko si i što si uopšte živ i kada ti prelije čaša nešto odvratno se desi.
Ali o tome nećemo brinuti. Pored svega, avanture nam daju neku zanimaciju da ne umremo od dosade. Hvala Bogu što je ovo san, a pomni? Šta smo došli ovdje? Šta radimo? Došli smo po jednog prijatelja. Možda nije u sobi. Nadam se da je dobro. Ne brini se, lutko. Imam ključ od njegove sobe. Ček, šta? Ti ne bi trebao imati ključ od ničije sobe. Ne, imam ja ključeve svugde, a vi ste svi okej. Nego, došao ti je Deda Mraz i ostavio ti je poklon. Ne bojiš se slonoga, jel? Jax, to mi je jedini strah, šta uradi, bre? Daj, nisam ti se posrao na jastuk. Nije toliko loše. Jao, potražio sam ovo. Hvala što si ga pričuvao, Kofi. Idem ja po giros. Aj, čao. Kof mu je abstrahirao. To je okej. Kaj je to? Možda je ono odvratno o čemu sam vam pričala ranije, kada ti prelije čaša. Okej, čekaj, možda ga možemo popraviti ako odemo po Kejna. Kofmo, slušaj, znam da se nismo uvijek slagali, kao kada si me uhvatio da se lažno smijem na tvoje fore. Kunem se, bile su smešne, samo sam imala loš dan. Joj! Ej, pomni, misliš da možeš da mi pomogneš malo? Razumit ću ako ne želiš. Izvini. Ne znam u šta gledam sada. Klikavac je odneo zublov deo tuda. Se sećaš? A da, hvala što si me podsjetila. Nismo baš najbolji u ovom, zar ne? Gde ste? Bre, ljudi. Jax, tu je zuborupa! Ciganka te kupa. Kako je Kafmo? Nadam se da nije ljuč da se nisam smejala na njegove fore. Ma super je. Zapravo, ne sjećam se kad je bio ovoliko srećan. Pa, dobro je znati da nije skroz skrenuo s uma. I hteo je da vam dam ovo. Da nije to svinjac? Možda i jeste. Halo? Ragata? To ti je ime, jel? Ovdje sam. Vidi, nisam htjela da te ostavim samu tako. Ja samo... Vidi mi ruku. Nisam znala šta da radim. U redu. Šta treba da uradiš sad je da nađeš Kejna. On će me popraviti i pobrinuti se za Kofma. Pa dobro, a gdje da ga nađem? Pa ne znam nam baš. Samo ga potraži i zovi ga par puta. Dobro, idem po njega. Ti ostani tu,
Mislim, nije ono da može zapravo gdje ići. Mislim, samo čuvaj se. Vraćam se brzo, obećavam. Super. I pomni? Izvini što ti je prvi dan ovdje toliko odvratan. Da, pa ne brini se. Idem ja po Kena sad. Halo, Kane? Imamo mali problem ovdje. Kane? Kakva negligava stvorenja se usude da kroče u gnezdo kraljice gligavaca? A, znači to si ti. Znaš, trebao sam poneti neki dezodorans, jer ozbiljno smrdiš ko 3 tvora. Kako odvratno! Kakav zec sme da vređa moju kraljevsku aromu! Pa, ja sam također kralj, ali ja nosim dezo. O, vidi Zubul! Ćao, Zubul! Pomozite mi, kreteni oni! Uvredila si me, Zubul, sad ti neću pomoći. Uvijek izgubim. To! Eto! Oh. Hej! Kingeru, idiote! Ma, nije ništa. Trči, bre, trči! O Bože, di je Kane? Budale jedne plastične! Zar ne znate da sve treba biti gligavac? Ja sam gligavac, vi ćete biti gligavac, Bog bit će gligavac. Alo, ova smara. Pa, još uvijek gledate. Nisam ja ovdje zbog avanture, hoću da se sakrijemo. Ha, hvala Bogu, dobro si. Nije to odvelo gospođince, jeli? Ja... O čemu ti pričaš? Šta se događa? Ma, to je samo kof, mod, ne brini. Kap mu je abstrahirao? Ne, dobar je. Upravo si! Kako ćemo izaći odavde? Buraz, gledaj tamo. Ha! Dame imaju prednost? Ma ne, duve jaja. Ček, pomni nije ovdje. Zar nije ovo bilo za nju?
Tišina, ne čuju se stepenice. O, balonček, uvek znaš kako da me nateraš da ovo izgovorim. Uzvik, poruka na smrtiću satiću u ovo vreme. O ne, neko je otišao u bespuće! Oistrunit će skroz! Eto te! A šta se izdešavalo ovde? A da, moje delovanje. Kane! Kofmo je prošao kroz neku kofmozu i abstrahirao! Kofmo je abstrahirao? Što mi niko nije rekao? I laku noć ti žele svi. Čovječe, ne mogu da verujem da je Kofmos samo tako odustao. Bez uvrede, Kingeru, mislio sam da ćeš ti biti sljedeći. Hvala ti. Eto nam dokaza da se na Kingera ne treba oslanjati. Hoće li mi neko pomoći? Up! Ja moram da se izvinem zbog laganja o izlazu. Znam koliko svi želite da postoji, ali znaš, nisam znao šta da stavim na drugu stranu, pa nisam ga baš završio. I znate da ne volim kad ljudi vide moj nezavršeni projekat. Naročito kada vas vodi u bespuće. Kako god, ubili ste kraljicu Gligavca, pa je avantura gotova. Vaša nagrada je ukusni digitalni has koji je spremio naš kuvar balonček. Ko ne jete, pali se da lomači. Priznajemo, gladneo sam. A nisi ni ništa uradio? Pa šta, još uvijek sam gladan. Pa, baš ti ne. Mi ne moramo da jedemo, pijemo ni spavamo u ovom digitalnom svetu, pa digitalna hrana samo daje digitalnu senzaciju jela, bez nikakvih nutricionalnih vrijednosti. A laš te rebera. Od kad se ti razumeš u digitalni svet? Digitalni cvet?